uputili smo do, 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 glavnog projektanta, da, gospodina Dušana Mivka, o kome ja mogu da kažem sve najbolje. Da je divan on, čovek, je, on je i kao čovek dobar i kao stručnjak dobar. I uvek nas je saslušao, pa sam ja mailom zakazala sastanak sa njim. Aha. U prostorijama koridora ovde. Da. Kod starog buvljaka. Dobro. Dušan Mijok je inače prvi čovek za koridore. Za koridore, tako je. Zbog toga sam i mi smo imali sa njim odličnu saradnju. Tako je. Idemo dalje. Bilo je tri projektanta i gospodin Dušan. Oni su nam predložili neke varijante. Znači, predlažu varijante za put, prilazni put za naše vikendice. Pošto je taj put već bio na klizištu, njihov predlog se zasnivao tako da put bude na klizištu. Mi smo im odgovorili da to nije u redu, da će to kad tada propadne, nego da izaberu drugu varijantu povrh Sarlaha, gde je nekada bio stari put. Iz druge ulice, iz ulice Tihomira Đorđevića, pa produžetak. Da. Idemo dalje. Idemo dalje. Nije urodilo plodom ništa, znači opet su čutali, pa smo se obratili gospodinu Aleksandru Seniću. Senić ponovo. Da. Direktor izgradnje. Jeste. Da. Ovo je bilo 16.3.2018. Da. A ovo 9.5.2019. Sve Ljubinka, roze povratnice da su primili. Ništa nije dobro. Rađeno. Idemo dalje. Dalje smo se ponovo obratili Ministarstvu financija. Zorana Mihajlović. Zorana Mihajlović. Se Zorana javila? Ne, nije se javila, ona je valjda prepustila. 9.5.2019. Prepustila, evo, ja sam se zahvalila Seniću, pošto je on odgovorio. Senić je okej okay, isto. Da, okej. Okay. Biće puta i tako dalje. I on je obećao da ga ne zatrpavamo više dopisima, biće puta. Dobro, on biće to, puta. Biće puta. On je to, ministarstvo je to prosledilo zameniku ministarke, pomoćnik ministarke građevinarstva, Saša Stojanović, koji je u svom dopisu obećao da će biti puta do maja. Rešen problem, odnosno dati nalog izvođaču da otpočne radove. Dobro, do tada i dalje u funkciji privremena veza lokalnog puta broj 2. Koji ne postoji. Ko je to? To je onaj asfaltni put, onaj što ide odande pored Oce Spasića. Gde ljudi izlaze iz kanalizacije. Da, dobro. To je taj put, ali do negde asfalt posle je blata, pokazat ću vam. Dobro. Znači oni su... I dobili su od naše gradske uprave rešenje za taj gornji put koji treba da su... Aha. Odobrava se investitora koridora Srbije i tako dalje, preračunska vrednost 1.230.000 idejni projekat. Obrazloženje, dobro. Zoran Krstić, načelnik. Znači, gradska uprava je odobrila. Da. Dobro. Pored idemo toga, dalje. Dobro. E, to je ovo. Put. Sad je put na koji se oni pozivaju, put broj 2, izgleda ovako. Oni ovo zovu put. Oni to zovu put, evo tako. Oni to zovu put broj 2. Evo još jedna slika istog tog puta. Prilazni. Prilazni put, da. Ovde je sada asfalt i od tog asfalta dalje se ide... Evo, pod tim uglom od 45 stavlja. A tu je dole asfalt? Dole, asfalt je negde ovde 200 metara još. I vi da se penjete tu? Da, to je blato, tu je malo šodera i naviše sad da se penjemo. Da. Ovde ne može ni... A ovo je uzbrdo sve? Sve je uzbrdo, a ova krivina je od 45 stepeni. Gde ne mogu ni kola da izađu, kamo ni traktor. Da. To je isto dobro. To. Dobro. Ste se napisali? Ja sam se napisala. Da. Iza toga... Opet ništa, samo obećanje, obećanje i nikom ništa. Tada sam ja zamolila u RTS-u da oni naprave jedan prilog o tome. Više ljudi ne znaju ni da li smo građani Srbije, ni da li smo uopšte građani nekakvi. Da li smo građani drugog, petog reda. Jer nas niko neće da sasluša, samo obećavaju. Da. A mi idemo, ako idemo drugim putem, ulicom Tihomira Đorđevića, idemo preko tuđih vinograda do Gošina njiva. A recite i ono da jedini način je da idete do da, ako smo hteli naplatne kraći, rampe, pa da... Sad ću da kažem da. Za to. Znači, ako hoćemo kraćim putem, ulicom Tihomira Đorđevića, to je paralelna ulica sa Janka Veselinovića, idemo 500 metara pešice, bez obzira da li nosili nešto ili ne nosili, i plus preko tuđih vinograda i kamenih nekih stepenica, samo razbacano kamenje. Što ja, naravno, ja i ostali građani stariji, to nema šanse da odemo do svojeg parcela. To je i daleko i put je...
Druga varijanta koju spominju oni, put broj 2, trebali bi da idemo, ali samo kolima, do naplatne rampe, pa onda da okrenemo s druge strane koridora. Da kružni tok i pod nos Arlaha se vratite. Da. To sam snimio ja. Tako je, to ste vi snimili u vašoj reportaži. Do negde je asfalt, od asfalta počinje ovaj put koji sam priložila, koji je blatnjav, koji je pod uglom od 45 stepeni, ne može ni putničko vozilo da izađe, a da ne pričamo o kultivatoru, traktoru ili kamionu da nam odveze, doveze nešto i tako dalje. I na to smo reagovali, mi opet, nikom ništa. Dobro. I kad sam ja, to je kad sam se obratila... Peticija. Da, kad sam se obratila RTS-u, koji su obećali da će napraviti... oni su odmah kontaktirali sa Duškom Mijukom. Mijuk je mene pozvao i rekao da napravimo peticiju građana, da će on proslediti to tamo gde treba i da će put biti za nekoliko dana. Ja sam to uradila istog dana. Evo ga. To je bilo 28.2. A to je konačno ova godina. Da, evo je peticija građana. Bravo, da. Spisak građana koji šalju peticiju za prilazni put Pirot, Brdo, Sarlah, mesto Čumina, Česma. Da, evo, tu su svi. I od tada nikom ništa. A RTS je li objavio nešto? RTS nije objavio kada sam ja pitala. Nije objavio? Nije objavio kada sam pitala, pa znate, nemamo vremena, pa sada su izbori, pa vidjet ćemo posle izbora. Znači, ništa nisu objavili.